I pozdrav svima youtuberi, sa vama je Glofotek i ljudi, evo, promijenio sam skin, ljudi, igramo na serveru Hypixel, ljudi, vidite, skin je onako, nije ni približno dobar kao onom, ali je sličan, slučajno sam izbrisao skin pa nisam mogao da ga nađem i ljudi, tako, napišite mi u komentarima da igramo zajedno na serveru Livebot i na Hypixelu. Ko nema IP daću mu, ali nek mi napiše u komentarima. I pozdrav za jednog youtubera koji se potpisao na YouTubeu, Stevo Saka. On mi je drug i pozdrav za njega, on pravi onako super, pravi vlogove, ekstra. Nisu vlogovi, nego onako. Ekstra ljudi, armor. Ok, hajmo da bežimo. Ljudi, taj Stevo Saka, on je ekstra, snima baš dobre, posjetite ga. Geronimo! Ekstra ljudi, da, posjetite njegov kanal. Hajmo ljudi da vidimo šta ima tamo. Ljudi, nisam snimao jedan dan, da, očekujte video. Ok, armor imamo. Hajmo da idemo u neku kuću da nađemo ekstra 2 česta tamo. Nekada pokupimo mi to. Ekstra. Hajmo u kuću. To je po ovaj čest. Ekstra, chestplate. Što sam i očekivao. Vi me ljudi subscribeujte, shareujte, komentarišite, ali samo nemojte dislajkovati. Sve mi to puno mi znači. I ljudi, ajmo u ovoj kući da imamo šta ima. Samo da nađemo X kameni, to jest sekiru kamenu. Ekstra ljudi, ekstra. Farmerke i bow, ekstra. Hajde ovdje, molim te, mi daj. Ekstra ljudi, to ljudi. Ljudi, ekstra. I ajmo chestplate da stavimo. I kapu tu i X. Da je to tu. Hranu da namestimo. Sada smo spremni. Očekujem pobedu na ovoj mapi. Hajmo tamo da idemo. Evo ga ovdje, čest. Ne, nemoj hranu da mi vraćaš. Ok, ljudi, kao što sam i rekao, posjetite njegov kanal, Stevo Saka se potpisao. Izvinite što sam tu napravio kratku pauzu, nešto sam pomerao. Tu da imamo ekstra. Ekstra, ljudi, mi ćemo to da pokupimo. Još samo to jest čizme da nađemo i ironski mač i ljudi ili dijamantski, nikad se ne zna. Ok. Rekao sam da posjetite kanal Steva Sake, to jest da Sake. Eno ga neki tip. Ja sam mislila da ga... Da, dobro smo krenuli ljudi. Ovo ima bucija. Ovaj se potpisao Max. Daj mi kill, molim te, daj mi kill.
Daj mi kill, molim te, daj mi kill. Daj, kako ga nisam udario, nemoguće. Daj mi, molim te, molim te. Molim te mi daj kill. Zalagao mi je, moramo da se vratimo počesto jer su... Ti misliš da sam ja glup, jeli? Da, ljudi, ubili smo ga. Deathmatch počinje. Pa ne znam da li ima dobrih stvari ovdje. I hajmo da krenemo, ne znam koliko je nas ostalo. Nema ovdje nijedan chest, ne verujem. Da, evo ga chest. Ekstra. Daj mi ironsku. Ja ironsku. Daj mi, molim te mi daj. Ironski mač, okej, tu. Full iron smo, ljudi. Hajmo da vidimo evo ga neki chest, molim te tu da ima. Ništa, ljudi. Molim te da ima neki barem mač. Ekstra. Ne. Ne, ljudi. Evo, krenuli smo. Ubili smo i njega, ljudi. Evo da vidimo da li imamo neke dobre stvari. Ljudi, ne verujem da ćemo onog da ubijemo, jer je mnogo dobar. Ljudi, moramo da bežimo. Ne znam da li ćemo pobediti. Mnogo je jak tip. Sem ako me posluži sreća. Molim te, daj mi kill. Daj mi kill. Daj mi, molim te, kill. Da, ljudi, pobedili smo i u ovoj igri. Svaka čast, hvala na aplauzu. I hajmo da se vratimo na hub, to jest tamo u lobby. I ljudi, to bi bilo to za ovu epizodu i ako vam se svidio video, vi ga subujte, šerujte, lajkujte, komentarišite, ali samo nemojte dati dislike. I ljudi, obavezno posjetite sajt Stevo Saka, pravi ekstra klipove i posjetite još dva momka, potpisali su se Vanja Nedeljković i Mate Beočanin i tako, ljudi. Ćao!